Pirot sa izuzetkom i velikom pohvalom za odnos delovanja lokalne samouprave, predsednika opštine, posebno direktora komunalnih preduzeća i sindikata. I da ne budem neskroman i kurtozan što sam danas ovde, da smo došli se hvalimo, prosto ja to moram da kažem ili je to istina. Deluju kao porodica, veoma odgovorno, veoma interesno, ima negde sitnih problema, evo danas je potpisan pojedinačni kolektivni ugovor u vodovodu, gde su napređena prava, gde rade kao porodica, a to građani prepoznaju i na ulici i u svojim kućama, i pored ovisnosti snabdevanja i po kvalitetu samog komunalnog standarda.